Ukoliko vas kod ove vežbe bole leđa, posebno donji deo, ovo je pravi video za vas. Greška broj 1 je to što se pokret izvodi u torakalnom delu kičme. Kao što vidite, kičma se savija gore-dole pri pokretu. Ono što je potrebno da znamo jeste da se pokret u ovoj vežbi izvodi u kukovima. Dakle, lomimo se u kukovima, odnosno savijamo, tako što puštamo da se zadnja loža isteže, a mi se spuštamo, zatim se iz kukova podižemo gore, ne iz leđa. Greška broj 2 je to što se podižemo često previše gore, opet leđima, gde se stavlja dodatni pritisak na donja leđa. Ova vežba će svakako pogoditi ceo zadnji lanac, dakle i leđa, međutim ne treba da osetimo nelagodnost, već da mišići rade. Da bismo ove greške i bolove u donjim leđima izbegli, razmišljat ćemo o ovoj vežbi na sledeći način. Pokret se izvodi u kukovima. Ne podižemo se leđima, već se podižemo tako što stežemo zadnjicu i kukovima guramo u naslon. U momentu kada je zadnjica najviše stegnuta pri podizanju, to je krajnja tačka. Ukoliko želite da pogodite zadnjicu jače, možete blago poviti gornja leđa i na taj način ćete osetiti zadnjicu više. Imajte na umu da ova vežba svakako pogađa ceo zadnji lanac od listova do celih leđa.